Ja mislim da sam ja pokupila ostatak sreće i to, da kažem, ostatak sreće čini mi se kompletnog ovog podnevlja, jer dok se ceo svet, dok su se rušili berlinski zidovi i dok se cela Evropa spajala i dok nismo se jednostavno delili, kao da su jednostavno neki ljudi vršili eksperiment s nama, i u svakom slučaju da ljudi ne imaju jedan takav optimistički odnos prema životu i normalno da počne da se živi od danas do sutra. U svakom slučaju potpuno drugačije se živi kada ste jedna velika zemlja i kada imate višak ekonomske moći, čovjek se osjeća mnogo lagodnije, tako da ne mogu da kažem baš da je ovaj novac baš podloga za sve, ali da kažem jedna sigurna baza egzistencija, u svakom slučaju da jeste. Drugo, ono što je neko moje mišljenje, ja mislim da sam ja potpuno jedna realna i racionalna osoba što se tiče nekog mog odnosa, šta ja radim i kako ja radim. Mislim da sam ja jednostavno stavila tačku na, čini mi se, na nekakvo licemerstvo, otvorila sam svoju energiju i pokazala sam ono što čini mi se mnogo danas više omladina, mnogo više pokazuje i taj jedan svoj otvoren stav i prema društvu i prema sistemu. Uopšte jednostavno čini mi se da ovaj, omladina i ljudi imaju mnogo konkretnije, mnogo više otvorenije mišljenje. A drugo, vladalo je jednostavno, još uvijek je vladao jedan optimizam, jednostavno da nama nikad ništa u životu ne može ovaj, tako ružno da se desi. A znate kako je sada? To mi je po onoj stari posljedici kako ga ovaj, zmija ujede, taj si guštera boji, tako da i mi živimo, čini mi se, svi živimo tako.